Pozdrav svima ljudi, evo vraćam se kući sa jako teškog posla, znači bio sam jako umoran. U redu, zašto su otvorena vrata od moje kuće? Čekaj, zato zaključamo. Izgleda da sam zaboravio zaključati svoja vrata od kuće. Jao, da li mi iko provalio? Idemo sad da istražimo, da vidimo da li je... Ovdje znaju se provaljiva, znaju biti kradljivaca jako puno u mojem naselju, tako da u redu ovdje u ovoj sobi nema ništa. Ovo je također prazna soba. Okej, okay. Gledam da nisu provalili kroz prozor, da nisu razbili prozor, ali vrata su od moje kuće bila otvorena. U redu, ovdje imamo dvije vrata, da, znam šta vi kažete. Otkud ti Cigvane ovoliko vrata u tvojoj kući? Znači, Cigvan ima 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ne mogu ni brojat. Hrpu vrata imam u svojoj kući. Hajde da Cigvan uzme za svaki slučaj ovu zasljepljujuću pušku, čekaj da napuni metke, ajde puni metke. Jel ima... Ne! Joj, pogodio sam u vrata. E sad, definitivno ako je neko i bio u kući, saznaće da sam ovdje. Ajmo ipak sa ovom puškicom, znači ima da izrokamo svako ko je ušao u našu kuću. Aha, ovo je WC. U redu, u WC-u, pa da, osim što mi je zahrđala ova tu, vidite, zahrđala mi je pipa na WC-u, treba mi je promijeniti, zvat malo instalatere, pogledajte ovo, znači ja ne znam kak ja mogu koristiti više ovaj WC. I ova kada je sva neka, gledaj na šta liči. Ajde zatvorimo vrata pošto ovdje ničega nema, znači i idemo u dnevni boravak. E da, svi se pitate, Cigvane, kako ti preživljavaš bez televizora? Da, ne znam nija kako preživljavam, znači nakon dugog radnog posla ja dođem ovdje, sjednem, uvalim se, gledaj na šta liči ova sofa. Skroz je ono, da, živim samo u ovoj kući i nemam nikoga da mi kuva. Ovdje da vidimo, izgleda da niko ništa nije, da nije mi ni dirao ni po frižideru koji je prastar frižider. Ovdje je veš mašina i ovdje su vrata, da, zadnja vrata ulaza, ajde tu mi je biciklo. Ej, biđu biciklo, ajmo ga baci na krov, ajmo ga, evo, kao baci smo baci na krov. Ček, gledaj, zapio mi je sad na krov, kako sada ga vozim, htio sam ga vozit. Jao, šta ja radim, znači ja nisam normalan. E, možda se neko sakrio u grmlje, a šta vi mislite? Pa ako je neko u grmlju, čao. Ajmo, nestani, nestani. Tako, evo ga, potrošio sam sve metke na tebe, čekaj da promijenim u neku drugu pušku. Idemo, neću ovo, idemo ovo tu, znači, u stvari idemo, mislim da je dovoljan pištoljaj. Hajmo mi natrag u moju kuću. A, ko je to? Nešto se čulo, ko je to? Šta želite od mene, šta? Čekaj, jesu ovdje čuo, jesu ovim tu vratima čuli ovdje, ajde idemo u ova vrata prvo. Ne, ovo je moj drugi WC. Ude, ovo ima sigurno, čekaj, idemo uzeti granatu. E, ako si unutra izići, bolje bi ti bilo baću granatu na tebe. Siguran sam da je neko unutra, ljudi, znači idemo bak otvoriti. Eja, ne, ko si ti? Ko si ti? Evo ga, ubili smo, razdjeli smo ga. Ko si ti? Izgleda je ovo kradljivac koji je ušao u moju kuću. Sram te može biti, evo ti 1, 2, 3, 4 pogodaka metaka, gled koliki metak mi ispao. Znači evo ga, ubili smo ga, ja ne znam šta je radio i šta je tražio u ovoj tu prostoriju koje nema zapravo ničega, vidite, gled, gore je jedno svjetlo na plafonu, ali evo, tako ti treba, a gled kako je majicu imao. Čekaj, gled ovo, imao je kostura na majici. I evo, faca, bolje da ne gledamo njegovu facu, imao je neke tetovaže i šta je ovo, šta je ovo na podu, ne znam, je neka kapsula. Možda je stvorio stvorenja! I ja zatvaram ovdje ova vrata, ja odo dalje, čekaj da i ovdje zatvorim, da zaključujemo vrata, da mi ne dođe sa zadnje strane kuće. Znači imao je neku kapsulu, ja mislim da je ono kapsula za stvorenja. Definitivno ono neka stvorenja je donio u moju kuću. Joj, bojim se sad istraživat. Jel se meni to čini da se nešto čuje? Čekaj, da upalimo flashlight. Nešto se čuje dole u hodniku. Jesu ovo otkinuta vrata od... Čekaj, what? Ovo su otkinuta vrata, ova vrata nisu bila ovdje, čujete me, jeste i vi primijetili to? Čekaj. E, ajmo uzet, mogu uzet stol, ne mogu uzet stol. Ljudi, čekaj, mogu uzet nešto odavde, da bacim tamo, da vidim nešto sigurno tamo. Čekaj, ajmo lagano. Zato sam trebao zaključavati vrata, kakav je ovo čovjek ušao u moju kuću? Ljudi, lajkujte video ako zaključavate svoje vrata od kuće, znači nisam trebao ostaviti vrata, jao. I ajmo mi lagano baciti granatu dole, okej, da li ćemo ga ubiti? Kjera, razdjeli smo. Što se tu čuje? Nešto se čuje, ljudi. Šta je ovo? What the fuck? Ne, to čudo više ide na mene, šta je ovo? Vidio, ne, poguraj vrata. Ljudi, poguraj vrata, čekaj, ajmo još jednu granatu baci dole. Ja ne znam što se ovdje dešava. Okej, razdjeli smo ovo. Okej, da li je tu? Šta se dešava? Ne mogu proći. Vrata! Juuu!
bilo? Molim! Ljudi! Ustao sam sa straha! Ubio me! Ja ne znam kako da uđem natrag u svoju kuću, čekaj da vidimo kroz prozore. Jel vidite išta, čekaj da zoomiramo. Unutra se definitivno čuje, čekaj, ako otvorim vrata. Okej, da li je on i dalje ovdje? Ja uništio i ova vrata, to su neki ljudi! Otkud ljudi unutra, čekaj, halo! Ubio ih! Ljudi, jel vidite? Ubio ih je sve! Ovo je nemoguće, ovo pobio ih je sve! Jao, velika greška, čekaj. Gdje si, evo ti na, glupo stvorenje, evo ti malu glavu sa pištoljem, ne možeš proći od vrata, jel tako? Koliko treba metaka da se ubije ovo, evo ti ovako, idemo ga izrašetati u glavu. Ba, ajde, hoćeš umrijeti. Evo ti granata, ljudi, ja ne znam da se ovo može ubiti. Juj, zašto sam ga pustio u svoju kuću? Zašto sam ga pustio, imamo, ne, evo ga. To poletio, čekaj, otvorim vrata od kuće. Ne, bacio sam granatu ovdje, umrijeću. Ljudi, jel se on uopće može ubiti? Jel on to? Čekaj da uzem ovo, bacaš granata. To je straketa, evo ti na! Ljudi, ovaj se ne može ubiti. Čekaj, ajmo protrčati ovdje. I ubio me opet. Gle, koliki je! Šta je ovo? Kakvo je ovo stvorenje? Kakav je ovo čovjek? Čekaj malo, gdje je on sada? Ja sam se popeo na krov od svoje kuće. I evo, tu je moj bicikl. Ajmo baci biciklo na njega. Evo, čekaj da uzmem ovo bajs u ruke. Gdje si čovječ? Evo ga iza vrata je. Čekaj, bacio sam slučajno, nismo mi bajs. Ajmo ti kada glupo stvorenje. Čekaj, ajmo mi ovuda. Nije valjda toliko brz. Gdje je on? Da vidite, kako je tako brz? Šta je ovo? Šta je ovo? Nikad nisam vidio brže stvorenje od njega, ljudi. Lajkujte ako se slažete sa mnom. Okej, evo ga, ne može mi sad ništa zbog ove puške. Čekaj, ajmo ga podići, staviti unutra, ovdje u sobu. Šta se odjednom desilo? Smirilo se, čekaj da uzmem bajs, da ga stavim ovdje na kuću. Ljudi. Jao, gledaj koliko krvi po vratima, šta je ovo? Ala, koliko krvi u hodniku. Gle, šta je napravilo to stvorenje? Molim. Pogajte ovo. Jao, žao mi vas je, ljudi moji, evo ovo ima i pušku čak. Pucao je u zid, pogledajte, pokušao ubiti to stvorenje, nije uspio. Ali gdje je pobjeglo to stvorenje, gle ovo šta je napravilo i puno krvi u WC-u. Ja ne mogu vjerovat, ljudi, ostavite like ako vam se sviđaju ovakvi videi, bit će svaki dan. Znači, gledaj koliko pušak, joj, ima i on shotgun. I ovi ljudi su imali shotgun. Ali kako, otišao sam na posao samo na jedan dan i ovi ljudi. Evo, takva mi prava, bro, neka se ubilo to stvorenje, znači, ali kako je ovaj zapeo u slučaju sam razbio prozor. Kako je ovaj zapeo u zidu, to mi nije nikako jasno, znači, ja odem jedan dan na posao i ovo se desi, znači, uništi mi se cijela kuća, ja ne mogu vjerovat, znači, pogledajte šta se desilo sa moje kuće, znači, ne liči više na ništa, bolje bi bilo da ja uništim ovako, idemo jedan, idemo dva, idemo tri, mislim da je ovo dovoljno, jedan moj bajs, znači uništio sam skroz biciklo, bacimo ga opet glavu poleti u zrak. Tako ljudi, iskreno se nadam da vam se svidio ovaj video, ostavite like ako vam se svidio, subscribe-ujte se na moj kanal, znači idu svaki dan videi, tako da to je to, vidimo se u sljedećem videu.